jedna od zanimljivih stvari koje možete raditi ovde na Adi Ciganliji i pritom testirati svoju koncentraciju, snagu, volju i fizičku izdržljivost je i penjanje po steni. Pa idemo da vidimo kako to izgleda. Marko, reci mi, ti si ovde na steni preko celog leta, ali ti brineš o bezbednosti svih onih koji se penju. Evo ako, znači što se bezbednosti tiče na steni, generalno za free climbing, tu su uže gri-gri koji služe da, znači oni koji penje, da bezbedno mogu da se spuste nakon penjenja nekog određenog smera. Generalno, mnogi od nas penjača, što rekreativno, što profesionalno dolaze ovde na Adu, na stenu, kako bi penjali, kako bi uživali i kako bi se družili, što je na prvom mestu. Ja se bavim free climbingom, pa evo, nešto jače od godinu dana i nadam se da ću iduće godine dobiti sertifikat instruktora. A generalno... Gde si počeo? Ko te uvukao u celu tu priču sa slobodnim penjanjem? Priča je veoma, ajde kažemo, čudna iz razloga. Postojala je neka igrica i dalje postoji, koja se zove Tomb Raider, znači ili ti Lara Croft. Impresioniralo me uopšte njeno kretanje po svim tim stenama, stenčugama i tako dalje. Imao sam eto želju samo da probam, čisto da okusim taj delić avanture i zaista se pretvorilo kasnije u pravu avanturu. Free climbing se smatra ekstremnim sportom, ali spada zapravo u grupu ekstremnih sportova, međutim, itekako je bezbedan, znači najbezbednije od svih tih ekstremnih sportova koji postoje. Od penjačke opreme koja je potrebna za free climbing nije zahtevan sport, nije skup, potrebne su penjačice, to je par patika otprilike koje su veoma gumirane. Vrećica zvuči penjačice kao neke devojke koje se penju. Treba vam dve devojke koje će vam prave društvo, šalim. Jasno. Ne znam, nisam siguran za poreklo ove reči. Potrebna je još vrećica za magnezijum i magnezijum. Znači, to je neka osnovna stvar koja je potrebna za penjanje. Kasnije dolazi pojas, kasnije dolazi kompleti, uže i sve ostalo, ali eto, to je otprilike... Bitno je da to sve nije mnogo skupo. Sad pretpostavljam da će naše gledalce zanimati i nas, jer redovno pratimo ono što se dešava na Adi. Evo, reci mi, što se tiče ove stene, onaj ko poželi da dođe ovde, od koliko sati do koliko sati može da vas nađe, može da se penje? Jasno, pa ovako, radnim danima, znači, stena je otvorena od 16 časova, vikendom je otvorena od 12 časova, s tim da radimo uglavnom dok traje sezona. A sezona je prošle godine, verovali ili ne, trajala do 15. decembra. Tako da, bilo je toplo, znači uslovi su bili dobri za penje. Ja mislim da je nešto oko 14-15 stepeni bila temperatura, tako da... A reci mi, kad vi niste tu, je li neko, znaš da li neko pokušava da se popne na stenu? Generalno, stena je obezbeđena, znači u smislu da postoji alarm i... Mislim da bi to bilo jako opasno, jel, bez nadzora? Jasno, a u drugom slučaju, znači, tu su određena hvatišta, pojedina hvatišta koje mi skidamo nakon završetka dana, znači, nakon penjenja, tako da ne postoji mogućnost da neko ispenje smer do vrha, igrom slučaja da se povredi ili tako nešto, ne, to nije... To nije moguće. Nije ni moguće, nije ni preporučljivo. Marko, hvala najlepše na ovim iscrpnim, detaljnim informacijama. Ja bih volao da te vidim sad kako se penješ. Hvala vam. Okay.